Ja sam Maša. Ovo je Nina. Bok, ljudi. Ovo je Janček. Ne, fakat, ajmo, nemoj. Please, nemojmo to. Ajde, nemojmo. Okay. Molim vas. I dobrodošli u podcast koji se zove... Nemoj me. Nemoj me. Fakat me, nemoj. Pogotovo Janček. A nemoj ga. Znači... Nemoj ga danas. Nemojte, Janček. Odmah da otvorimo. Da otvorimo. Prošlo već sat vremena, smo ovdje u studiju, nikak da krenemo raditi. Šta je danas? Danas je utorak. Epizoda izlazi u subotu, 11 sati. Nadam se da ćete nas gledati. Super ste izreagirale na prošlu epizodu. Da. Da. Vaše reakcije su bile fakat odlične. Drago nam je da smo pomogli ljudima, da su se poistovjetili sa situacijama o kojima smo pričali i onak, zato ovo radimo. Da. Hvala vam što ste dijelili toliko intimna iskustva i zapravo užasno šokantna iskustva koje ste prolazili ili koje prolazite. Znači, pričamo o cyberbullingu za one koji nisu gledali prošlu epizodu. Dakle, pričali smo o bullingu u školi, pričali smo o bullingu općenito koji prolazimo i na internetu i ovako osobno. Mogu reći fakat da sam ostala onak dosta zbedirana nakon što sam čitala te poruke, jer je to prestrašno da se još to i dan danas događa. Ja sam mislila da smo malo više osvješteni oko nekih stvari, ali po vašim porukama ispada da još uvijek baš tek smo počeli. Da. Jeste vidjeli sad, ja sam dobio poruku na Instagram, cyberbullying i općenito nasilje među mladima je očito svugdje problem, pa tako i u Srbiji iskočio je neki video gdje se dvije cure mlate. I on... To je ono što sam ja prošli put rekla, kako se zove, slapping, ne... Happy slapping. Happy slapping. Da, ali uglavnom nisu se okupili, nego dvije neka mlati uglavnom. I cura mi se najavila da je doživjela to isto, ali da na sreću nije šutila, skupila je hrabrost, rekla je tati. Bravo. I prijavili su to i evo, na sreću to je sve riješeno. Tako da ljudi, molim vas, ono... Cilj naše prošle epizode je bilo da dignemo svijest, da dignemo glas i da se ne šuti o takvim stvarima. Ne zaboravite posjetiti stranicu Utočište hrabrih online, gdje možete tražiti mene i ostale influencere za neke savjeta. Hvala vam puno. Počela sam primati poruke, počela sam na sve odgovarati. Nadam se da će vam to pomoći, tako da evo ga, još jedan put vas pozivam da ne šutite. Speak up. Skupite hrabrost. Prelazimo na aktualac, da vidimo šta se događalo. Mogu ja krenuti? Ajmo pretres te aktualnosti. Ja imam jednu vijest. Trudna si. Udaš se. Seliš se. Nisam trzeva. Okay. Ovo je bio moment, nemoj da. Ako bi nam to rekla... Nadam se da si približio na Jančekovu facu. Ako bi nam to rekla sad u ovoj daj situaciji, daj za bri. Daj za bri. Da kažem tak neku vijest. Do, a kaj ima? A mi opet u trendingu. Ja zacrvenila koliko sam... Maša objavila vijest da je truna u podcastu. Isu za Bože. Znači, rušimo rekorda. Dobro. Kaj ima? Kaj je bilo? Znači, ima to da se snima druga... Kako se to kaže? Druga... Sezona? Pa ne sezona. Epizoda. Šta? Drugi dio. Drugi, okay. Drugi dio PS I Love You filma. Oh, majke ti. A ja izrodila. Izrodila si ga nekako. A ja. Ja stvarno očekivo sad da će biti. Ja misla. A ja misla. Znači, to je onak najbolji film. I kada ja ne znam koliko sam ja to puta pogledala i plakala na to. Znači, to je film na koji... Čekaj, tebi to nije tužno. A je, ali baš sada znači... ridam na PS I Love You, ne znam baš. Ja nisam pogledao film. Ja više Umro. Na Interstellar plaćam. Znači, najgore film ikada. Ja se fakat nadam... Ček. To jel mislimo o istom filmu? Interstellar, Matthew McConaughey. Ja se samo nadam da ćeš nakon drugog tog stvarno doći sa vijesti da si trudna. Jel ovo je... Znači, prekrasan film. Jesi dobra? Ovo me sad dobro, malo... A koji je dobro. To film koji tebe ona rasplaća? Interstellar, sad rekla sam ti sad. Aha, baš taj. Kao? Pa sad si mi rekla kaj da ti nebara. Kaj to tužno? Jel se mi kužimo sad? Jel... Kaj to tužan film? Okej, okay, daj PSA I Love You, ajmo. Ja nisam gledao ni prvi dio. Tako da. Ne znam kad izlazi, ja moram to istražiti. Čekaj, ja moram vidjeti ovo Interstellar. Dobro, daj pričaj sad o PSA I Love You. Da, pričaj. Pa ne, nemam šta reći, to je vijest, to izlazi, vrlo kratko je to su napisali, ne mogu da čekati. Janče, koji je tebi film zbog kojeg si plakao? Ja sam još plakala The Fault in Our Stars. Dobro. To nisi čovjek, kak na to nisi plakao. Stari tvoj. Stari tvoj, to kaj oni prožive. Ja sam plakao na Avengersima. Kad je Iron Man umro. Naravno. Gle, to je kraj jedne ere, ljudi. To je. Halo, to je. Fakat ono. I na svakom X-menu plaćem, ali okej. Okay.
A? Ne, pogledala sam Interstellar. Nismo tu kliknule. Mi idemo na Ljubića skupa. Čekaj, zakaj se drugi PS ne zove PPS I love you? PPS. By the way, PS I love you. By the way, kužiš. Kao, a onda treći je PPPS I'm pregnant. I onda to ti otkrivaš. PS, čije je dijete? PS, nisam zihar, čije je dijete? Javi se. A on mrtav. Okay. By the way, spoiler alert, ako niste gledali prvi. Ne, za kaj? Pa za ovo. Pa umro je u prvom. Čekaj, umro je lik u prvom. Pa ko će onda biti u drugom? Je li to duh? Kad nisam gledao PS... Pa ne, pa rekao, jel ti mene slušaš? Pa rekao sam tri puta. Lasiš kod mene i gledam. Lik je umro. Pa... Šta je to priča o njihovoj djeci onda? Je li uspjela zatrudniti prije što je umro? Ne sjećam se sad. Vidjet ćemo u drugom nastavku. Znači, ne mogu. Kaj kod vas ima? E, kod mene... By the way, Gerard Butler, onak je u filmu. Znači... Gerard, misliš? On je živ. Gerard. On je živ. On je živ. Aha. Okay, imam ja nešto novo. Jesmo gotovi s ovim? Da, okay. Da. Znači, devastirajuća vijest. Kylie Jenner i Travis Scott su officially prekinuli. O ne, dan. A to fakat ja nisam očekivao. Ja ne znam kako ću to... Kako... Nakon dvije godine skupa i preslatke kćeri, da, gotovo je. Su potpisali predbračni? Nisu se oni nikad... A nisu oženili? Ne. To su ti ovi moderni. Pa dugo su izdržali ljudi. Zapravo. Dugo su izdržali, a mislim kao oni su mladi. On ima 22 godine. Pa kaj bi trebalo? Pa frizura. Da, ne znam. Kaj s frizurom? Ne znam. Pa to su dredovi, kaj ne? Ne. To neko? Su pletenice. Mir, je li tako? To su kikice neke. Kikice. Znaš ti. Kaj je to? Pletenice. Da. A to se tak valjda fura tam, kažu. Su to one cornbraids, one kukuruzne pletenice. Zakaj? Da, a slada. A nije tako loša. A zgodan je dečko. Okay. Dogod se nekad pere i čisto je, dobro je. On je zgodan. Meni. Ovisno na kojoj fotki. Uglavnom, prekinuli su i ostaće navodno dobri prijatelji jer imaju dijete skupa pa moraju co-parenting. Pa kao trebali bi, da. Da. Ali onak, kako znam, baš mi je žao, oni su nekak bili cool. Pa trebalo biti ko PS Lavi, on ode i... E, ali kako to sad što se tiče djeteta? On kao mora plaćati neku... Ne mora, nisu... Kom pripada djete? Alimentacija. Kako to ide? Da, kako to ide sad? A kaj će njoj... Žena je, onak, ima para više nego ne znam, Hrvatska. Da. Ne znam kak je to ni u Hrvatskoj. Ne znamo pravosudni sustav Amerike. Da, tako da. Ne bi sad trebali ulaziti. Ma dobro, uglavnom, bit će to sve okej, okay, Kylie, snaćeš se ti. Ajde. A jebate, pa čekaj, nijedna od njih ne može ono ostati na miru. Kim se drži? Kim se drži? Kim dere? Kim roka? Kim štanca? Čekaj, koliko ih onima? Četiri? Četvora. Koliko je od curi? Koliko de? Dva. Curi. Baš su se lijepo su to oni, složili. Koliko curi ima? Oni kupuju ranč. Lijepo su se složili. Se vidjela sam to. Kanje tamo u studiju. Znači, pravi šalju sliku. Poruku. E, kao kupio sam ranč. Kao sam je poslao u message u sliku. Evo naš ranč. Majke mi. Dobro jutro, ljubavi. Dobro jutro. Vidi šta sam nabavio. Ne znam da li je kupio ili je rekao planira kao da kupiti. Planiraju kupiti. Da. Dobro. Dobro jutro. Dočekat ćemo i mi svoj ranč. Jebata, ja dobim poruku. Čekaj, dok čekat ćete ranč, to će biti vaš ili ćete tamo raditi kao najamni radnici? Mi ćemo si same kupiti svoj ranč. Ne čekamo mi nikoga. On se ću čuvati tamo, jebata. Šta bi radila tamo? Na Kardashianove stranču. Imaću podcast sama s ovcom. Ko zna, možda bi prošlo. A kaj, Janče, kaj ti? Pa ja sam samo... Kaj ti, Janče? Ja sam sam... Neću više, neću. Režem ovo. Ok. Ja sam vidio da je Lady Gaga tweetala samo, ona voli ovako u zadnje vrijeme tweetat samo onak jednu riječ ili rečenicu neke gluposti, onda ne ostavi to uopće prostora da se... Dodatno interpretacije. Tako. Napisala samo da će se njen sljedeći album zvati Adele. Ko kraljica. Tu sam čula, da. Ko kraljica. Kuješ što ono, to kad žena ženi nije vuk. Da, nemoj biti vuk. Nemoj biti. Zna, pa to je podržava svoju kolegu. Tako. Ja mislim da ona s tim albumom, s tim pokazuje ono totalni respekt da. Prema njoj. Ti fakat misliš da će se album zvati tako? Da. Znači, ja bih očekivala to. Da. Mislim, meni to malo bez veze. Znači, neće se album tako. Aha, to je kao samo... Kao Adele. Mislim da je to nešto. Adele ne znam by šta, Lady Gaga. Ali... Ne. Kad smo rekli da Adele izbacuje u...
Prosincu. Prosincu. Ono da nas zakuca za Božić. Mislim, ali zapisi, ko bi drugi pomislio da će se fakat to zvat tak neg Maša? Kaj misliš da se neće zvati? Mislim da se neće. Ok. Ok. Dalje. Drž se TPS, I love you. PPS, I love you. Sad kad smo pretresli sve ove uzbudljive aktualnosti, hajmo malo prokomentirati što nam se događalo u životima zadnjih tjedan dana. Jesu vam se dogodile kakve situacije na koje ste rekli, a daj me nemoj. Tebi su se sigurno dogodile, nisu. Nina. Ba, znaš kaj, mirno je u zadnje vrijeme, ali iznenadi me nekad. A nemoj me, daj mirno. Nakon te ošamarite ti. Da, da. Malo je mirnije. Ali, odem sa frendicom u shopping centar i ona ponese svog psa sa sobom. Ne? Sad mi hodamo po centru i sad pas je bio na WC-u prije. Uopće nije to kao bilo upitno. Međutim, on tenu se zaista pas popiškio u po shopping centru. Tamo gdje je najfrekventnije. Mi za vikend svi su unutra. Vani je oblačno. Svi su unutra. Svi su gore. Svi su gore. I sad ona se popiški i fakat presla da je pas ne možeš joj niš zamjerit, ali svejedno, ok, imamo situaciju. I sad ona odlazi pronaći maramicu da to pobriše. A ja ostanem sa psom i čuvam ga. I čučim ovako dole i draga mi, dobro, eta, bit će dobro, aj nisi ti kriva, ovo, ono, pričam s njom. A pokraj mene ono trag, jel, mokraće. I sad se mislim, kaj sad svi ovi ljudi misle da to moj pas, ono, sad mi tu sjedimo sa strane i gledamo ono tu lokvu žutu, di je ova s tim maramicama? Dobro, dok misle da je pasa, ne ti. Pa ne, znaš ono, ne znam. Ne znam kje ljudima pa. A eta obilježila, ovo je moj shopping centar, ovo je moje. Sjedim tam, čučim s njom, ovak gledam u pod, ono, sam da me neko ne prepozna, nemoj me. Isto mi se to dogodilo s Budom, kad je još bio mali, još kao isto ono, se obilježava teritorij i u jednom vrlo poznatom dućanu gdje si kupila onu majicu kad ti se stisla. Renomiranom. Vrlo poznatom. Frajer se ispiše uz robu. Mm-hmm. Znači, on je digao po robi nogicu. Ili? Skoro. Ono, uz vješalicu, bam, digne nogu, isto panika, ono, maramice, brišilo me, ko vidio. A šta sad? Kuži Buda, a sladki da. Jako je sladak. Sljedatki jako su. Je sladak, ne možeš mu kaj znam. Ne možeš. Ne, fakt. A kaj ti? Ja. Ja prije nego što ispričam svoje nemojme situacije, moram zahtijevati pravdu za sebe. Naravno. Okay. Zahtijevam pravdu za sebe i svoju slobodu govora. Naime, ja znam da ja nekad otegnem, ali... Nekad? Nekad. Ali... sam skužio, mi smo svi skužili da ljude vole kad im ja onako ispričam, kad im ja to dočaram, osjećaju kao da su bili tamo. Tako da, molim vas, dopustite mi da kad pričam svoje situacije, da mi ne uzimate sati da ih mogu ispričati. Znači, samo smo ga pitali, ispričaj nam svoju nemojme situaciju, znači, dobivamo intro. 4 minute. Intro dobivamo za sve. Molim vas, ljudi, javite se u komentarima da li volite kad ja pričam svoje nemojme okay, situacije. Ok, 3-4 sad. Molim te, okreni sate. Vodoravno. Čujem, koliko je to? Čujem, smo rekli koliko je? Čujem taj zvuk kako sipi. Ajde, Janče, kaj je uglavnom bilo? Znači, ja se svako jutro kad se probudim, odmah nakon bučenja, si radim svoj limun sa toplom vodom i nedavno sam to upgrade-o. Sad dodam žlicu jabučnog octa uz med. I, za šta je jabučni octa dobar? I komadi džumbira. Naribam si to u... A fakat pitam, za kaj je jabučni octa dobar? Za kaj to stavljaš? Pa za sve. Za imunitet, za ti pokrenu jutro organizam, limun, C vitamin i tako. I kaj je bilo? Nina, molim Nina. Te. Nina, baš fakat sam zogrozna. Pa pričam, mislim, ja tebi onak... Ja radim na dinamici. Ne, ja sam tebe pustio, ti imaš svoju dinamiku. Ja imam svoju, svako ima svoju dinamiku. Oprosti. I uglavnom, i tak se ja ujutro probudim, znači ja sam fakat ujutro odmah ono, na hajpan, nisam ono. I ja... Čekaj, ti se bavaš sad? Nisam govorio o raspoloženju, govorio sam o budnosti. Ne. Znači jesam. Znači ne. Znači imaš, o čem ti dobro, pričaš? Možda se na moru malo opušteniji onda. Da, ali drugači. Imaš ljude koji do podne kao ne znaju di su. Ja čim se budim, već ti se već pakiram znaš, za teretanu. Ti već znaš točno di si sutra. To već znam. I uglavnom ovo je bilo u... 5 ujutro prije treninga i ja si ogulim taj komadi džumbira i idem ja to ribat i kad krenem ribat, ispadne. I sjećam se, komadi džumbira, i sjećam se da je udario dolje u tepih u kuhinji. Jer imam tepih. Čuo sam tupi udarac. I nakon toga, ljudi moji, taj džumbir je nesto. Nigdje ga nema.
Možda nije pao. To nije zrno riže, to nije grašak, to je komadić džumbira. Aha, baš veliki. Ja sam ga 10 minuta ujutro u mraku, znači ko zadnji luđak, vidim preko puta u zgradi jedno svjetlo samo gori i moje preko puta u drugoj zgradi. Ja na podu, na sve četiri i tražim džumbir. U kuhinji. U kuhinji. Kao propo u zemlju. Ja sam četveronoške do boravka. Natrag preko blagavone tražio ga. Ja sam se popodne nakon posla vratio, tražio ga, nema. Ja sam jučer čistio stan, nema ga. Ja sam u jednom trenu išao u koš pogledat da li sam ga fakat ogulio. I kore u košu, ali nema džumbira. A nemoj me. To fakat nije nemoj me. Moramo početi djelati takve situacije na Instagram story. Ali su vama tak nekad stvari ispale da vi meni fakat samo više iz mašine. Ne mogu uvijek naći, znaš, ono drugu čarapu i te stvari. Dobro, ali... ja nekad držim nešto u ruci, to što tražim. Da. Kao, di mi je mobitel? Da. Nije osto. Strah me jer će strunut to. Znači, mravi će mi doći. Poslaću, doveću ti ja budu pa da ti ga on nađe. Neka ga namiriši. Da. Ali ga jedan dana pripreme namiriš džumbira. Da kad uleti, da odmah ga nađe. Okay. Ko psi, oni koji se pripremaju za tartufe, a Buda traži džumbir. By the way, ne znam, ekipa, jeste primijetili da nema više medica na našem stolu, nema zagrijavanja više prije. Rekli su nam, nemojte više pit medice. Rekli su, malo stanite, malo ste pre... Hoćemo uzeti onu bocu čisto da pokažemo kaj se dogodilo s tom bocom. Nećemo. Ne, nećemo. Uglavnom, prazna je. Prazno. Da, gotovo. Zamislite si praznu staklenu bocu. Da, tako to izgleda. Malo smo prešli na kavu i to na Frank kavu. Frank nam je poslao 3 nove kave koje je napravio. I svatko od nas je odabrao svoj tip kave, kako bi rekla, tip, da, vrstu kave. Da, odgovara nekako lifestyle-u, osobnosti. Jer u drugoj epizodi ćemo vam zapravo otkriti o kojim se kavama radi i skužit ćete zašto je ta određena kava baš za naš tip osobnosti. A još ćemo nešto, jel tako? Morate gledati sljedeću epizodu. Mi morate gledati ovu sad koju gledate, onda morate gledati sljedeću. A daj reći ćemo im. A daj, hoćemo, čekaj, hoćemo vam reći. Reći ćemo. Ajde. Reći ćemo šta će biti. Uglavnom, nekog od vas ćemo voditi na kavu. Znači, znamo da želite ići sama popiti kavu. Da. Da. Znači, uživo nas malo upozna da vidite da smo ovakvi i uživo da. Zapravo. Možemo... Dolazimo s kamerama i svjetlom. Možemo... I sve snimamo. Da, opušteno, samo opušteno. Sam opušteno ćemo pit kavu. Chillax, ono kvartovska. Da. A možemo poslije nešto i ja ću možda. Uglavnom, vi ćete se ekskluzivno s nama isprobati te nove ovoga kafice. Kafice. Fine kafice. Da. Di smo sad? Aha, okej. Okay. Moramo ono izazov napraviti. Izazov? Ajmo izazov. Zakaj radimo izazov? Ajde, objasni. Ajde. Pa radimo izazov zato što smo htjeli vidjeti kako smo mi biti zabrali te kave. Da. I odlučili smo napraviti izazov jer se baš evo u našem dopisivanju fakat često skuži ko je ko i zašto je neko takav i tak. Da. Pa smo odlučili... Da provjerimo da li stvarno smo mi dobru kavu odabrali. Da. Po svojim osobnostima. Da. I da li se dovoljno poznaje? Uglavnom... Svatko od nas ima zadatak da izvuče nekakve poruke. Znači, Nina izvukla poruke od mene i Jančika i ona neće reći ko je poslao tu poruku, a Janček i ja moramo pogoditi čija je to zapravo poruka. Da. A zato je jasno rekla? Jesi. Ok. Hoćeš ti onda krenut? Ajde. Ok. Čekaj. Kako si rekla da krene uvod za... Kako si rekla? Čija je čija poruka? Ne. Tam, tam, tam. Koja je... Ali imala se druga neki ton. Ko je ko u topkanju? Topkalica. Evo, to vam je intro. To je, da, to je mali kratki jingle. Znamo da vam se sviđa. Profesionalno uvijek radimo. Mi probi, znači, ova produkcija sve. Mi pijamo svoje jingle. Okay, slušamo. Jesi spremni? Slušam. Ajde, čekaj. Guzica. Tadam, dam. Čekaj da popijem. Ali imamo nekakve bodove, to. Ko pobjeđuje? Ma svi smo pobjednici. Svi smo pobjednici. Bože. Kaže ovako. Uvedi nas. Jel kao pričamo o okolnostima ili sam čitam poruku? Ali čekaj. Čitam. Ajmo ovako, hoćemo kad udarimo... Da... Aha, ko prvi zna. Ko prvi zna. Hoćemo jesi ili ovaj? Ovaj. Kaže... Dođi mi na Zamalin i sagradi mi električni auto. Hashtag We Are Tribunj. Ja. Da. Ok. Yeah. Hoćeš li nam ispričati nešto o tome? Da. Kada je pročete ponovo? Dođi mi na Zamalin i sagradi mi električni auto. Hashtag We Are Tribunj.
Nećeš. A ja sam se sjetio. Ne, to je bila jedna osoba. Je li je? Jedno, to da. Koja se bavi... Okay. Kad smo planirali ljetovanje. Da. Okay. Da. Onda veli... veli... A njoj faca zgužvana jer spava na jastuku s pamučnom navlakom, a ne s vilenom kako preporučuje Kim K. Maša. Ne, Janči. To sam ja rekao. Hoćeš da pročitam opet? Ja nikad to ne vjerujem. A njoj faca zgužvana jer spava na jastuku s pamučnom navlakom, a ne s vilenom kako preporučuje Kim K. Realno, onak, to si ti. Realno, to si pul ti, ono. Sad se počeo kao raditi reference na Kim Kardashian. Ajme, ja se previše s vama družim. 2-1 za mene. Ne mogu ove zgužvane zavjese. Janček. Ne. Ja? Da. Kaj mene smeta zgužvane zavjese. Gledali smo jedan show i komentirali smo ono kak sve na tom show. Zavjese i ti si sad napisala, znači ne mogu ove zgužvane zavjese. Kojiš? Pa ti si to tišla, majke? Ti, znači, Božić, stara... Prst se upalio od scrollanja. Sve grupe. I veli, evo, zadnja. Ha, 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 ha. Janček. Čekaj. Ha, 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 ha. Kaj se planiramo sašit? I oni šta plaću? Sašit? Ko govore sašit? Ko to govori? Ja? Janček. Kaj se to kaže? Ko govori sašit? Znači, pusti ti sašit. Kaj se, kaj se planiramo sašit? Ko govori za cuganje sašit? Ja sad kužem zakaj sam smiješan. Ja uopće pomenam kaj govorim. Znači, kao... Ti se pol tog ne sjećaš. Ja se pol svog života ne sjećam. Čekaj, sad ću ja. E, ali nemojte mi gledati, jer imam seljački napisano. Isuse Bože. Dobro se izvukla, sam malo. Čekaj, daj pomakni. E, ovo je malo podulja poruka, pa skužit ću okay. Onda je to Nina. Ja u komadu uvijek se. E, to je super, kao ti poruka. Imam ih više, ja ću ih malo više, možda se spremni. Ali Nina, nemoj gledati slučajno papir, jel se vidi. I ti, Janče. Gledajte. Mi ne varamo, ja pošteno uvijek. Vodi me da gazim s tobom to grožđe. Ja. Da. Realno. Točno znam i na kog sam mislila. Ok. Meni treba kanistar kiselina i ja riješim sve probleme u životu, ali majke mi. Ja. Da. Znači, Janček sve sa kanistrom benzina i kiseline. Sve rješava, frajer. Baš to, fokusiraj se na promjenu i uživaj u tome. Ne nužno u proizvodu te promjene. Bar dok ne dođe proizvod koji želiš. Nina. Janček. Oh no, I didn't. Janček. Gdje pročitaj opet. Baš to, fokusiraj se na promjenu i uživaj u tome. Ne nužno u proizvodu te promjene. Bar dok ne dođe proizvod koji želiš. Ja, proizvod bio tad dečko neki. Znači, ovo ne Nina... Nina frende, ovo, bravo. Nina progovara kroz mene. Evo ga. Egzorcist. Bez zajebancije, ljudi. Što više puštanja da stvari idu svojim tokom, to veće iznenađenja. To je Nina. Bravo. A bez zajebancije. Ja jučer pričala sa svemirom. Ne, fak. Rekla sam odmah ženski rod. Ali da, Nina voli pričati sa svemirom ponekad. I to je okej. Okay. Ja malo. Znaš kaj je najsmiješnije? Svemir je zakon. Ja sam imao tu poruku. Aha, ti si htio pročitati. Okej. Okay. I još... vrijedan, vrijedna si ljubavi. Moraš se voliti. Trebaš naći nekoga, ali ne da te upotpuni jer moraš voliti sebe.
Janček. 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 Zakucala je. Jesus, kako sam ja produhovljena. A ja pričam s Svemirom. A mi? A mi? Mi? U Vortexu. Ja smješan i produhovljen. Ja dupla kombinacija. Ti si full package. Ti si full package. Ja sam full package. Ajde. Sad si mi uzela jednu poruku. E, zapravo sad ne, mi smo full package. Znači, mi, da smo jedna osoba, mi bi bili... Savršeni. Fakat brutalna osoba. Znači, svi bi nas tijeli. Zato znači, se i družimo. Bili bi u vezi. Jer samostalno ne moramo funkcionirati u ovom svijetu. Zajedno nekako uspijevamo. Treba nam vibe. Samostalno nam ne ide, ali... Samostalno nam ne ide, ali zajedno... Svako koristi snagu daj ga, nekog. Daj ga, daj ga, daj ga. Znači, imam jednu manje. Ok. Ovak. Ja pitam, kaj od grickalica ta osoba odgovara? A pusti me da... Imam i ja tu poruku, ali nisam pročitala. Ajde, onda ću pročitati. Ne znam, možda one trokutiće siraste. Ma ne, možda kokice od čips, da imamo neke. Mene prehitilo i majonezu da umočim. Onaj upgradeani cheeseburger. Nina! Znači zako. Znači, a ja jednostavna. Nina kad ju hvati, znači sve joj daje, ali najviše voli onaj najsmrdljiviji čips od sira i sour creama. Da. Što smrdljiviji čips, to fino. A ti si krenula, ali ja ću pročitati onda ovu poruku sam da, od Nina. Ovo. Ja jučer pričala sa Svemirom. Veli, kad ti dođe neka misao ili ideja, zapitaj se u kakvom si moodu i vibri kad ti to dođe. Ako si nadrkan i loše, vjerojatno je loša ideja. Ali kad si super i onda ti dođe, onda je dobro. Eto, toliko od mene. Eto, zar ne, Mašo? Apsolutno, ja se s tim slažem. Ovako, čekaj. Mislim, ovo ćete skužiti odmah, dobro. Bio jedan dogovor. Kaj te veliš na to da mi u ponedjeljak krenemo u 4:30 ujutro, izbjegnemo gužve i vrućine i još iskoristim taj cijeli dan. Mogu ja vozit? Ja odgovaram, u 4:30, jel nam to fakat potrebno? Odgovor, evo u 5:30 onda. Upišat ću se. Ona je spremna na kompromis. Ajde neke 5:30. Ta sam. Dam ti sat vremena. Samo mi nemoj kasniti. Samo da dođemo na vrijeme i da negdje na kasnem. Znači, to mi je najveća panika. Znači, ja imam toliko paniku od kašnjenja. Ne mogu vam opisati o tome. Tebi je kašnjenje i čekanje u gužvi. Ne želim stajat u gužvi. Njoj je to moramo gubitak vremena. Moramo krenuti u 2 ujutro. Ali koliko ja volim doći ranije i koliko sam opterećena s vremenom, toliko Janček uvijek kasni. I onda nas dvoje, kad se dogovaramo da idemo negdje, gdje, znači, koma. No. Koma. Evo imamo zadnja. Znači, dogovori za kino. Idemo na stroj u kino. Ta osoba pita, kada onda može? Ja odgovaram 10 do 8. Ta osoba, zašto 10 minuta prije? Ja bi gledala foršpane, kokice, pišanje, zakaj u zadnji čas? Pa cijeli dan znamo da idemo. Ja ću kupit sve, čekam vas u dvorani. Hashtag girl boss. Ja sama u dvorani. Ona na vrijeme došla. Ona stigla. Znači, ljudi, stavit ću vam taj screenshot. To su poruka. Jedan moj voice i nje. Poruka. Ona sama ide gotovo. U kino. Ja u čekam. Kino. I ona čeka s kokicama. Ja sama čekam. Ono doslovno je bilo prazno kino. I onda dok nas čeka, se opet počne pišat. I opet mora van. Ne, ali nema di kokica ostaviti. Radi se samo odlasku u kino. Znači, da, definitivno se iz ovog dopkanja vide naše neke dobar osobnosti. Dobar nam je ovo challenge. Mogli bi ovo dosta ponoviti. Ali, znači, ja sam se toliko namočila da nađem, zato kad nam je onak dopisivanje uglavnom u podcastu i baš sam bila iskomentirala onak ljudi, ajmo se nastroje vratiti. Fakat, evo, to vam je malo neki pa evo, challenge kad radimo zajedno. Ali sve jedan se vrti oko podcasta, moram vratiti sebe. U zadnje sebe. Vrijeme, ja sam otišla u 2016. za ovo. Pa, doslovno. Ja sam scrollo, nakon 10 minuta scrollala na Face-u. Znaš ono kad je buffering više ne ide. Da. Sad ću mi opet se vratiti na kao početak. A super mi je naše dopisivanje, totalno. Ali je, da. Danas je zapravo ono, zašto pričam o ovom, jer je glavna tema danas... Moderni način dopisivanja, ali bi to mogli tak nazvati? Ajmo to tak nazvati. Moderni način dopisivanja. Ha? Ajmo to tak nazvati. Kako bi pa dopisivanje općenito? Dopkanje općenito. Dopkanje, dopkalica. Dopkalica 2019. Da. Kako bi mi to sada započeli? Evo, ja ću krenuti od one basic stvari. Sviđa ti se dečko. Ok. Gdje mu se javiti? Na koju aplikaciju? Gdje? Ovako. Prvo Tinder. Ovako. Prvo i Tinder. Čak i, ali da postavimo, je li nemaš njegov broj? Ajmo tako, nema nemaš problema. Njegov broj. Želiš mu se javiti, sviđa ti se.
broj dolazi u kasnijoj fazi. Okay. Po meni Instagram je nekako najviše light. Znači, da. Imamo mislim da se možemo složiti da svaka društvena mreža ima svoju težinu. Nekako, svoj znači, vibe. Svoj vibe i svoju osobnost. Tako. Dobro da svoju kavu nema. E, mogli bi definirati i opisati kako izgleda Instagram, kako izgleda Face? To je fora. Kako misliš? Kako izgleda? Kako izgledaju da su osobe? Aha, možemo i tako. Okay. Da. Da. Mm-hmm. Instagram je recimo malo ta neka light varijanta, kao ono, može ti uletit bilo ko, nije bed ovo ono. Face je već stari deda. Stari deda, već kao znamo se, na Messengeru smo. Mm-hmm. Oh, kad si Messenger, onda postaje lagano dosadno već po meni. Možda malo i dosadno postaje, već. Opcije su ograničene. A onda ulazimo u WhatsApp kad je već broj i kad već možeš nekog i nazvat, kad već se tad znamo. Znači, kreneš sa Instagram direktom, lagano porukica nekakva. Ne. Prvo ideš lajkat prvu fotku koju je objavio. Samo prvu fotku. Prvo double tap. Prvo double tap. Kao tu sam zainteresirana. Jel mu komentiraš fotku? Proskrolo sam do 2014. Dobro, i lajko si mu, a on ne reagira. Nema veze. Polako. Nek se ti počneš njemu pojavljivati u feedu. I onda drugo lajkaš. Ne. Nego kaj? Paziš. Kaj se dobio s jednim double tapom? Pazi, pa nisi stalker koji lajka sve. Da. Strateški. Ili? Samo viri jedno iz grmlja, ne viriš sva, nego samo viri oko. Samo viri... Ovako oko viri. I onda lajkaš drugi dan drugu. Ne drugi dan. Ja bi malo u početnoj fazi pusti. A čekaj, pa koliko to moraš imati malo pratitelja da bi skužio da ti neko... Aha, to imaš kao... Pa, nisu svi influenceri 100,000 ljudi. Dobro, 100,000, ali i da imaš 300. Pa dobro, svejedno... Kužiš nekak kužiš, dinamiku. Kako ćete vidjeti? Kao ja kužim kom je lajka sve. Ti moraš fakat na koncertu Celine Dion. Zašto? Ajde, vodi. Od te vruće možda malo. Okay. Ne. E, i sad. Imamo moment, tu priča ne staje. Imamo moment storija. Kao, jel... Ono što mene zanima. Oj, kak je ovo komplicirano. Isuse, bilo je lakše kada je bio sam WhatsApp čekaj, i Facebook. Poukaš, ne, ovo jako bitno. Poukaš i samo... Popi! Čekaj, ljudi, meni je fakat kava fina, ja sam već popio. Ako Maša kaže da popiješ, popi. Nemam više šta popit. E, oni ljudi koji onak sjednu u birci i srknu sve odmah u prve dvije minute. To sam ja. Znači, koji ti je to gušao? Zato mi mora kava biti, popim i idemo. Ajmo se sabrat, ljudi, ovo je jako bitno. Daj, idemo konkretno. Okay, znači, ubrze priču. Znači, pitanje, evo. Evo, ona Jančik. Pa ja sad isto uvodim. Kaj sad? On smije, ja ne smijem. Pusti me da uvedem. Daj im tri koraka kak da dođu, znači, kak da se jave frajeru. Moje pitanje je, da li je bitno ko ti gleda story? Naravno. Apsolutno. To je kao poruka nekako. To je definitivno poruka. Ja sam otkrio da je super reakcija na story. To je onak, ostavlja jako puno prostora, tako ispadneš okej, okay, nisi onak neki freak, sam si to komentirao i skuži da tu postoji jako puno prostora za interpretaciju. Znači, koliko je dobro kad ti se neko sviđa i onda te storije samo za njega snimaš? Budimo realni. Kad ti se neko sviđa i onda kao, svake storije nekako kao pućam njemu ili onda kao izvučeš nekakvu porukicu. Znaš, nominalne poruke. Jel vam se ikad dogodilo da ste na Instagramu i kao gledate storije? Onda čekaj, nisam završila. I onda staviš ono na pod navodnike, one, kak se zovu, Bože, vadiš sa Pinteresta quotes nekakve. Sve njemu upućeno. Jeste imali moment gdje kao neko zapratite se na Instagramu, nebitno, i idete kroz storije jednom, story te osobe je zelen. Kaj? Na listi ste bliskih friends. Prijatelja. Nisam to znala. Ja imam samo tatu i tebe i Jančeka i mamu. Aha, na listi su ti... I možeš staviti bliske prijatelje na Instagram. Znači, ono kad ti je zeleno, to ti je samo za krug. To znam, da. Aha, kad ti nečiji bliski prijatelj. Da, samo odjednom imaš zeleni story. Kao, hvala ti. Hvala ti. Kaj je to sad? Kužeš ti koji je to danas način komunikacije, kroz šta? Kroz na bliske prijatelje sam te stavio, ne? Fascinantno. Ali, znači, to kaj si rekao, reakcije na storije, to je onako, znaš, kao, to ti svako može napraviti. Ne daje neku težinu, a ostavlja prostor za dodatnu komunikaciju ukoliko je druga strana zainteresirana. Može biti teško, ali... Savršeno. Znači, možda čak i javljanje preko Instagram storija, ne Instagram direkt, nego lagana komunikacija ne krene preko Instagram storija. Komentiraj story. Da. Joj...
kak ne onak... su ti lijepe cipele danas. E, ja ne bi išla na to kao kak si zgodna ili zgodan, nego kao daj neku foru baci. Da, baci kao foru. A ljudi, kad nije to fakat kad razmislite, užasno komplicirano. Prije tak bilo jasno. Poknete, znaš šta hoće. A sad tepa a komentira. Sad, one sad, sa suzama, vatrica. A sad strategija. Vatrica, 100%. Pa onda one konfete. Pa više projekt. Majke ti ne znaš šta hoće. A kužiš ti komunikaciju, bez opće komunikacije. Mi komuniciramo o lajkovima. Ono, kaj i bojima. Rađa, i kao jel mi gledao story. I reakcija. Ali kužiš to sa storyima. Ja isto nekad gledam neke storije, pa nije s ciljem da gledam, nego sam nekad vrtim gore ono šta ima. Ali ona osoba koja te zanimaju, odeš na njihov profil i ideš gledat njihov story. Da, ali story. Ti ne znaš da li je ta osoba isto tako namjerno išla da, na svoj story ono, ili to je da. Scrollala. To ne bi ja tu davala preveliku težinu tome da se neko ne zabrije. Joj, gledao mi je story za interesiranje okay. za mene. Možda i nije. Možda si mu sam došla na random. Ok. Što ne? Trebalo bi vidjeti pa, da možemo ući u analitiku. Da vidimo da li je swipe ili pogledao cijeli. Da vidimo kliknuo na hashtag. Jel forward ili je... Šta je radio na tom storiju? Jel se vratio na story? Šta je radio? Šta je radio? Da li ima kakve akcije s tog storija dalje? No dobro, ali čekaj, kaj, tip, ok, pričamo okay. o dopisivanju dobro. I svemu. Kaj s klasičnim pozivima? Čekaj, nismo još došli do poziva. Došli do nakon Instagrama šta se događa? Čekaj, još smo kao osvajamo simpatiju? Pa da, okay, nismo. Pa ne, ma sam htjela kao, ja sam koji je najbolji način da se, da se javimo nekom. Ja sam mislila nekom. Da ćemo kroz cijeli proces proći. Ajme, ta osoba nemoj. Završi s ja nekim drugim spremna. Dok ti to se... Joj, onda reakcije. Instalira Tinder i riješi to na swipe left, swipe right. I gotovo. Nađu se, date, bam, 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 gotovo. Dobro. Nini je to očito proces, ono pola godine ne, jako, pripreme. Ne, jako mi je zanimljiva ta tema, kak je komunikacija različita na različitim platformama. A kako smo prije? Prije smo šta smo? Prije smo pisali pisma i razglednice. A nismo realno. Ma kom si ti napisala pismo? Nekoj simpatiji? Pa dopisivala sam se s frendicom koja je živjela u drugom gradu. Ne, ja pričam o dečkima. U Karlovcu pričala je to. Ja pričam o ljubavi. Aha, sam, jesi kad poslala dečku ljubavno pismo? Pa nisam ni ja. ICQ. ICQ, to sam baš htio reći. Znači, vi koji ne znate šta je full ste mladi. Full ste mladi, ako ne znate šta je kad čuješ taj zvuk, znaš da će se neke dogoditi. Znesiš mu ekran isto. Da, mogu si mu treti ekran. Da. Ej, ne jesi tu? Senu, ne jesi me senu, tu? Da. Poslao sam ti poruku. Da. Ej, tu sam. E, zato kad prije nije bilo, znaš, ono, dopisivanja, nego kao pošalješ mu poruku, onda to moraš isključiti, onda moraš dići kao neki drugi tab, kao nisi stalno tu, jel da? Mogu si biti stalno. Ali za koga onda protreseš? Pa zato kad kada nije odgovorio na poruku, pa kao, jesi me skužio. To danas koja te opali pod upet. Da, hajde. Ajde, odgovore. Da, to su bila zanimljiva ta cijelonoćna dopisivanja preko MSN-a i ICQ-a. Znači, ljudi, ja sam do petu jutro znala biti budna. Starci bi mi ono kao, kaj radiš? Tijena? Soba u mraku i samo kao ekran. Soba u mraku i doplice. Nas bi znalo biti 20 cijelu noć na tom MSN-u. Da. Grupe. Grupe. Flertanja. A vidiš, mi pregovaramo današnje mladi što se oni to isto rade. Da, ali samo oni su mogli otići u sobu, svoj krevet, ti si morao sjediti za kompjuterom da bi se mogao dopisivati s nekim. Ti si morao pigat kičmu cijelu noć. Znači, realno. Moraš sjediti za kompjuterom, ne micat se, molit Boga da ti internet radi da. I da ti starci ga ne isključe i samo tipkanja. Sad odeš u krevet i dopisuješ se cijelu noć. Vrh. Tu si morao uložiti energiju. Da, ti si morao to isplanirati. Jel ste zbog tog dopka, kakve reagirate to dopkanje? To je smo malo kao predostupni. To je užasno. Jeste shvatili u koliko od zadnjih 5-10 godina taj problem dostupnosti. Čovječe, prije smo znali izaći van, ono, nema te cijeli dan, čovječe. Ne znam, jesi živ, jesi gladan, jesi žedan. Znači, stari danas... moj, pa daj izračunaj samo koliko nastroja imamo grupa. Isusa ti. Znači, to je prestrašno. I svaka grupa, svaka aplikacija nam je za nekakvu drugu vrstu dopisivanja. Imamo tri vrste grupa na Facebooku. Jedna nam je poslovna, jedna nam je poslovna za slike, jedna nam je za privatno dopisivanje gdje se ne smije spominjati posao. To je, znači, samo imamo 3-4 na Facebooku. Doslovno smo se dogovorili, palimo Google Drive. Na Instagram direktu se nas troje uvijek šaljemo nekakve kvotove, nekakve inspiracijske poruke ili nekakve smiješne da. Ono, videe.
Onda na WhatsAppu imamo isto dvije grupe. Na WhatsAppu su ono... I sad se samo glasim. Zamislite da mi od njih cijeli dan dolaze poruke. Samo od nas. Samo od njih. Zato postoji mute conversation. Znači, jel želimo to otvoriti? Čekaj, htio sam doći do toga i do tog dijela nečijih osobnosti. Ali sam htio reći ta dostupnost. To danas je doslovno ono kao pošalješ poruku i čekaš kvačice, kao momentalno. A znaš da sam možeš isključiti kvačice? Zva... Pa znam. No, možeš i onaj status da si online i to sve. Jesi ti to znala? Znala sam, ali meni je to isto sredstvo komunikacije. Da. I uglavnom, unak čekaš i onda kao nije bilo u roku minute, znaš ono, jel se podrazumija da ta druga osoba odmah uz mobitel i sve u ruci? Kako je to? Kako je to? Bez veze. I kao ideš zvati, onda si živčan, zašto? Da, da. Zašto nema? Ali tako je sve u životu, ne samo u dopisivanju. Hoćeš sad odmah da, sve. Da, nemoj me zvati. A moment u kojem kao pošalješ nekom poruku, ta osoba kao to nije vidjela, a aktivan je na Facebooku, na Instagramu. Online. Nemoj mi lagati. Nemoj mi biti zelena na Facebooku, a nisi mi zelena na WhatsAppu. Nemoj me izbjegavati. A Nina, hoćemo onda već kad o tom pričamo o tebi. Kao imamo taman na Fejsu dvije grupe i u jednoj vidim tvoju sličicu, u drugoj nema. U drugoj mute. Druga je grupa mute. Aha, kad se... Aha, čekaj, hoćeš da, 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 da. U našoj privatnoj grupi si zelena, čekaj, a u nemoj me nisi zelena. Aha, vi zapravo možete znat kad sam ja mutala. Pa vidimo kad ne odgovaraš. U drugoj si odgovorila, u ovoj ne. Aha, da, da. Vidje, pogled da. Sad iskužila. Snimi ju. Snimi tu paniku. Ne, gle, ja kužim da vas to nekad zna. Ja i fakat imam problem s količinom poruka koje meni dolaze strašno. Cijeli dan. Znači, od vas imam ja i drugih prijatelja. E, pa to. Ja samo kažem ono od vas, a zamisla sve drugo. I to kad krene, još taj moment u kojem... Vi pogotovo ne možete ono stat i napisat poruku i poslat ju, nego jedan misao, to smo jedan red. To smo. Ja to volim. Dobro da ono enter. Da točke ne stavljate u svaki drugi. Znaš, to kao izražavam, kako, ono, tak se kao izražavam. Bam. To je ja, enter. Bam. Aj se skuša da postoje dvije tipa osobe. I upravo zbog tih vaših izražavanja postoji mute conversation. Zato što, znaš, na poslu sam, ne mram stalno biti. Ajde napišete koji ste vi tip. Da li napišete konkretnu točno poruku to. Ili ono, da. Jedno ispod druge. Enter, stisneš. Enter. Tipa, to mi je fora kad se dopisujemo, kad smo svi u četu, onda kao već je dinamika. Ali kad me nema, pa napiši šta hoćeš reći, pošalji. Strah me ja da će nestati to. Ja volim napisat enter. Kako ide misa? Ovako da dok napišem sve i onda mi slučajno nestane, ali se ugasi Facebook ili Instagram. Fuck. I sam nije barem... isti vibe. Ne. Nije isti znači, vibe, fakat da. Nije isti vibe. Kad to sve složim, jednu poruku onak... Ne. Ali, ovako... A da li ti Nina, onda imaš možda... Vidjeti, mi otkrivamo jedni od drugih, ako zovute. Ne, ovo je super. Kad je u jednoj poruci, to je nešto ozbiljno. To je čitabetina. Tako je. To je odlomak. Slušaj sada. To je odlomak. Ali kad su poručice, da. Onda je to već light. Da. A to nije, ono ja nekad neki... i dam odlomak, ali u porukama. A čekaj, a da li si ti tip osobe, kažeš puno poruka da biješ, da li si ti tip osobe koji kao ne može podnijeti da ne odgovori? Ja imam jednog frenda koji ima, znači, ne znam je li to OCD ili nešto, ali ne može, kad dobije poruku, mora automatski odgovoriti. I slučajno je pogledao moj mobitel, a meni je ono, na raznim aplikacijama, ono crvena, 1, 13, 14, ono, i ono, kao, kaj ćeš odgovoriti? Preko, dok nije sin, kao, briga me, ono, kao, ja moram odmah odgovoriti. E, da li si ti, pa zato ne. Ne moram odmah odgovoriti, da pača neka ću ono, uzeti si vremena. Dobre. Kad mi bude zgodno, onda ću odgovoriti. Danas a kaj te onda taj pressing. Frustrira? Pa, količina poruka, to jest notifikacije. Pa stalno svijetli, stalno dolazi nešto. Men na bešumnom, nek drnda. Ali ne mogu uvijek imati na bešumnom. Želim nekad možda biti dostupna nekim drugim grupama. Baš malo ukratko kao nama stavljam ne. Na hold malo. Samo stišaš zvuk na mobitelu i nek izlazi. Ne mogu, ja to mi je distrakcija. Na poslu sam ovo tu drnda sa strane, ne mogu. Okay, volim mute. Bešumno. Pusti mi mute. Jel vi volite mute? Da. Ili ga rokate? Vi mute. Da li vi mutate? Sve mute. Znači mi smo manjini, Mašo. Ja, znači, mi ja volimo to ne bi svoj mogla. Mir. Mi volimo svoj mir. Jel tako, dečki? I mene imate na mute. Tebe je double mute. Instagram, ništa sve. Kad ja želim vidjet, otvorim. Tako je. Znaš šta sam ja skužio? Odmah isto to vidim. Ja zato sam... kaj me svi odmah trebaju. Znači, ako ti se javim na WhatsApp, trebam te odmah. Zovi me ako me trebaš odmah. Znači, ja sam skužio. Ako je meni mutano, ja ne bom nikad ni odgovorio. Ja ne bom išao. Ja moram imati notifikaciju. Dobro, ja moram. Ja da meni kao... sve mora zvoniti stalno. Ako je neš hitno, nazovi me. A tu smo, znači, ajmo sad pozive. Ajmo. Da li zovete još? Kao. Ja, ako ne moram, ne.
Ja posebno Nina zna koliko ja ne volim zvat. Zakaj ne voliš zvat? Ne znam, ne volim. Ne voliš zvat nepoznate ljude ili poznate ljude? Kao nas ne voliš zvat. Voliš. Pa ako možemo prek poruke, onda... Ne, vas volim na video poziv zvat. Da, da. Vas da. Volim na video poziv. Dobra. To mi je ovoga, to mi je baš drago. Ali nemoj da ti samo glas čujem. Da. Nemoj. Ja fakat da volim nazvat. Ne znam zašto. Onak, voliš nazvat. Meni se često dogodi, vjerojatno i nekima, krenem pisati, onako pišem i enter. Ne, imamo određene ljude koje uvijek zovem, tipa ono, sestru, mamu, svima se napisati. Ukratko, nas ne. Nas ne. Pa sama se stalno čujem i vidim. Još da vas još zove. Da. A nije, mi se čujemo nekad video kolom. Ono, da, to već. Ali bi, kaj ti nije nekad ono pišeš, inak baš osjećaš kao, teško ti onako je, rađe bi kao, čak ti se ne da ni voice snimat, nego da odmah bude brže nekako ta razmjena. Čak se ta poslovna komunikacija promijenila, znaš, uvijek se zvao. Sad je prešla na mail, a sad je smela čak prešla na WhatsApp. Isuse, da. Ajmo komentirati kao službena, kao poslovna komunikacija na WhatsApp. Ja se još uvijek ne moram na to baš navik. Meni je to super. Meni za moj posao. Super, ali gledaj, imaš poslovni mobitel, na poslovni se instaliraš WhatsApp i to je to, brže nekak ide. Da. Ali ja i dalje uvijek kažem, ali ljudi, kao da mi pošaljite ono na mail. Da, ok, imam mora to, biti crno na bijelo oko nekakvih stvari dogovora, ali za brze nekakve stvari gdje oni meni moraju odobriti video, gdje moraju odobriti fotku za neku brzu informaciju koju moram spomenuti u video, recimo za moju vrstu posla je fenomenalno. To da, ali za neke onak, ja znam nekad dobivat neke poruke. Pa danas mi šalju, znači, brendovi u Instagram direkt pozivnicu za ovaj, za nekakav event. Da. Pa dobro, pa, zato što je brže. Ali to bi, takav je tip posla tvoj, iskreno. Meni da pošalju onak na Instagram. Da. Ne, a hoće reći kako se promijenila ta posla. Meni to fakat ne smeta. A kak smo se dodavanjem kolega i šefova na društvene mreže? Pa mislim, meni je otvoren profil, pa onda i nama je svima otvoren profil, očito. Mislim... Pa se mogu dodati. Zapravo to sad pričamo Facebooku. O Facebooku. Instagram je onako tvoren. Da, dobro, tebi je drugačije. Meni je Instagram malo privatniji od Facebooka. Ali on tebe, ali tebi je otvoreni. Svejedno te može svako followati na Instagramu. Zapravo da. Kužiš? Da. Ali kako god, koja god mreža, fakat pazim kaj stavljam. Mm. Nije mi neugodno zbog ničega i okej mi je imat sve te ljude na da, da pače, baš volim vidjeti kaj se kod njih događa, onak fora mi je to. Ja imam jednu situaciju frenda koji kad promijeni posao, onda, to se dogodilo zadnji put, promijenio posao i unaprijed išao tražit kolege na Face da izblokira da ga ne mogu naći. A on spremno. Spremno. Unaprijed zblokano i ne mogu ga naći. Kaj naprave popis onaj. Da, više tražit ljude. Ostavio je tu i tamo onog neku koje se valjda čini okej. Okay, ali ono, prvi znači, tjedan... Znači, jako dobro. Kužiš? Jako mi se ovo šta sviđa. Šta objavljuje on da skriva? Pa ne, ali onak, znaš, mislim, kaj... Čovjek ne želi. Čovjek ne želi. Ali je, ali to je stvarno onak, ljudi to malo light svačaju, ali te društvene mreže su stvarno ono, naša nekakva osobna karta. Da. I nije svako... Spreman je li svako ima. Daj me dodaj, pa kaj je ovo, pa kaj je ono. Ali stvarno je to malo specifično. Viš, sad je Instagram je bio kao jedini koji ima te storije, gdje svi kao prikazuju nekakav, gdje prikazuješ se privatni život, a sad je to i na Facebooku. Ali nije mi to isto. Na Instagramu ću bez problema objavljivati nešto svoje, ali tipa na Face-u mi nije taj moment da ću ja sad pijem kavu jutro i fora mi je i sad ću ja. To mi je više za dijeljenje nekih informacija, zanimljivosti nekih. Ma meni ti ona namještala da mi odmah šeraj na Facebook. Da, ali hoću reći, ne znam, ali ti imaš takav isto osjećaj. Kao da nije ista intimnost. Ma nema ništa. Ja isto s njom. Ma ne. Svaka društvena mreža. Ne, Facebook mi je totalno nešto drugačije. To mi je totalno ono... Ima razlike. Da, totalno. Znači, meni je nema Facebook veze. Postao onak tipa ko, ne znam, ono... Oglasna ploča. Osobna iskaznica, tek toliko tu sam. Da. A Instagram je ono mobitel kao, cijeli kao život. Ti. Ja. Ti. Mi. Mi. A dobro, puno je lakše komunicirati preko Facebooka. Što se tiče same komunikacije, nekako preko Facebooka se najviše dopisujemo, realno. Ha? Preko Facebooka. Sam feeling da rokamo sve ono. E, imali smo jednu foru, znači pitala sam vas preko Instagram storija da mi pošaljete neke poruke koje treba dešifrirati. Jel ono, ekipa, mi ono znamo već, imaš svoj vibe, imaš svoju nekakvu vrstu dopisivanja koje zapravo samo vi kužite. A nekad se malo pogubimo tome i ne znaš šta je taj neko drugi htio reći. Pa sad ćemo ti mi reći taj. Olako, poruka glase, kaže... Ja volim tog dečka, ta cura je zaljubljena od tog dečka i on mi pošalje. Ja sam bezobrazan prema tebi jer me strah da ne osjećaš isto kao ja.
Šta je taj dečko htio pa reći? To je čisto potpuno. Ja sam bezobrazan prema tebi jer me strah da ne osjećaš isto kao ja. Pa ko se tuče, taj se voli. Ko se tuče, taj se voli. Mislim, super da je to priznao. Nadam se da ju nije mlatnuo. Zakaj bi neko bio bezobrazan prema nekog jer ga je strah da ne osjeća isto? Pa ne želi se otvoriti. Otvorit na taj način. Joj, kao obrambeni mehanizam. Neki. Znači, vi dečki, muškarci. Dečki, kaj bi vi rekli na to? Je li to istina, Miki? Meni je to retardirano. Apsolutno, ono. Ja ne kažem da je to briljantno, ali se događa. Ja sam tu, kao ja sam dečko. Ja sam dečko, tu sam. Super, kao, dečki, kaj bi vi rekli? A ja ona kao, cvrčci tu. Kao, okej, okay, ja, thanks. Ne, nek si... Hvala, Mašo. Idemo nas dvoje na Selin. Idemo dalje poruku. Ili ću još prokomentirati. Ne, htjela sam ih uključiti samo. Okay. Druga kaže, ovakva poruka glasila, ne znam koja je od čega. Čekaj, jel moramo ovo još dati do... Da, trebamo još prokomentirati. Znači, ovo. On se, kaj je on? On se, ona se njemu sviđa, ali on se boji da se on njoj ne sviđa i onda je on bezobrazan, tako da ono, zid je postavio, on je bezobrazan i onda se s tim se kemba te emocije. I kada sad da ona odgovori? Šta? Šta da ona odgovori sad na to? Pozovi ga na dejt. Ili mu daj do znanja da se i on tebi sviđa i više tako. Neće biti bezobrazan. Budi ti bezobrazna prema njemu. Ne, ne. Pa i zajedno, pričali smo o tome. Kroz bezobrazluk do ljubavi. Odugovlačit će se onda zauvijek. Da, ajmo drugo, dalje. Kaže neko nekom poslu. I ti meni fališ, ali ne želim te nikada uvrijediti. Šta? Šta? I ti meni fališ, ali ne želim te nikada uvrijediti. Aha, on komplimente daje samo tako da vrijeđa. Koliko ja kužim. Jel tak? Ti meni fališ, ali ne želim te nikada uvrijediti. Pa mislim, lijepo, fališ mu i ne želite uvrijediti. Ali ne ajmo kužim. Dalje. Da, ne kužim. A ono kad ti neko kaže, nije mi ništa. A znaš da je. Ovisi ko to kaže. A fakat je. Da li znači, kaže žena ili muškarac? Kad ti žena napiše, nije mi ništa. Je, fakat je. Sve je. Znači, sve je. Pametni ste od toga, znate da je nekaj. Znači, ne da mi nije ništa, nego stari moj, gorim u sebi. Dečki, ono, vatra. Nemoj da kasnije bude šta me sad pitaš šta mi je. Pitaj na vrijeme. Ali kad mi odgovoriš, okej, na to kad ti ja napišem nije mi ništa, a ti meni odgovoriš okej, znači gore. Pa jesi rekla da ti nije ništa? Ne, znači rekla sam ti, ali nisam. Znači daj saberite se. A da vi počnete govoriti ono što mislite... Kaj ne bi onda bilo sve jednostavnije. Pa počnite i vi govoriti ono što mislite. Pa mi kažemo, ajmo okay. Svi biti otvoreni. Ajmo. Znači, sve ajmo, vam jasno. Ajmo pojednostaviti priču. Onda, dečko napisao, šta, ne zanimaš me, dečko čekaj. Napisao zašto pomozite. Aha, dečko aha. Je napisao, ne zanimaš me. Dobro, i onda on odgovorio zašto. Aha, ona ne. Je dečko napisala, ne zanimaš ne. Me. Ne, on je njoj napisao da ju ne zanima, a ona se pita zašto. Zašto? Pa tak, jednostavno ga ne zanimaš. Zato što se... Nema tu nekakve duboke poruke. Ima, osobnosti vam se ne poklapaju. Ne bi zabrali istu kavu, simple as that. Nađi nekog s kim ćeš piti istu kavu. Ne bi se sinkali u narudžbi. To je... I super, ali bar je rekao. Iskreno. Nije iskreno. Ona vlačio. To je super, treba... Super, treba... daj mu počasti. Odmah, hvala, idemo dalje. Next! Što znači, ja nisam sad na Snapchatu fakat jako dugo. Ak, ja malo piše, jesam. Što znači kad se na Snapu pošalje GNSDNP? Toko nisam. To ćemo izguglati? Ja, ajde, i sad kad ispadne nešto, morat ćemo rezat. Da, sad ono, gurni mi... Nos! Svih stvari. Gurni mi nos! Slatko. DNP. Jeste, ovo je super. Ajde, dok ne nađem. Ajde. GNS, DNP. E, slušaj, ali sad da se nadovežem. Jeste skužili da ova ekipa, to ti možda sa nečacima, znaš. Užasno su počeli u kraticama pričat nekim. Mislim, pa pričam, svi mi pričamo priča, kratice. Okej, okay, ali baš ono neke full kao... Da, čak niko je mi... Ono, cijele situacije su u kratice stavili. Nisam to vidio. Kao nije LOL samo, nego je sve ono. Bio sam u školi taj dan, a sve na kraju ono... GNP, DNP. DNP je do not post. Okay. A, znači kad ti pošalje neko golu sliku, do not post, ok? Kako si zaključila da je gola slika? A, dobro. A šta je GNS? Good night Snapchat? A mi saš? Stari. Good night Snapchat, do not post. U svakom slučaju proširite si malo ovo. Okay. Mislim, mi smo kaže, stari. Piše. Ajo, kaže, piše meni moja BFF u 2 ujutro. Jao, ti si toliko glupa da si pametna i toliko te mrzim da te volim. Čekaj. Pa to je sve jasno, ne trebamo to sve doživjeti. Da. Vole se curke. Pa dobro, tak i mi tebi isto, kaj ne. I to je to. Jako je zabavno isto. Ajmo ovo raditi svaki put. Ajde.
Ovo bi isto bilo super da uvedemo kao dešifrirane poruke. Da, jer mi znamo. Mi točno znamo. Osim GNS, DNP, NMN. Da. Nismo možda najposloženiji, ali mi ćemo ljudima pomoći. Meni kad kažu GNS, DNP, ja mislim da to neka tarifa struje, ono iza 9 kad jeftinije. Napiši ti njemu AŽŠKL. Pa vidi. Pa vidi šta će se dogoditi. A kako se starcima dopisujete? Statom sam i dalje na tekstualnim porukama. Da, tata je old school. Ne, tka je u tata. A čekaj, ali ima WhatsApp? Ne, ma on ti ima old school mobitel, nikakve aplikacije. Ima aplikaciju za vrijeme i to je to, ali to ne koristi. It's okay. Nemoj zeta. Pa šta ćemo? Ne, daj, ne. Nemoj. Ne. A mama WhatsApp, da. Da, mama i glasovne roka. I glasovne. Boga zna, da. Sve smo riješili. A video call neki s mamom? Tu još nismo. Tu još nismo. Tu još treba malo edukacije. Da. Moja stara je otkrila WhatsApp sa prvim smartfonom koji sam ja dao. I bilo je privikavanje, ali sad zna poslati fotku kad idu na izlet, pošalje fotku. Znala me tu i tamo slučajno nazvat, a ok, omaknuo se, ne zna voice slat, znači samo dopkanje. A da ju nauči? I vrlo... Ok. Još možda, ureduje. Vrlo smo koncizni u dopkanju. To, a stari je pre godinu dana da je tablet. I onda je kao instalirao Viber i WhatsApp i sve živo. I onda slučajno nazove pa video poziv. Ali slučajno. A slučajno? Da. A sad upisaš onda s tatom isto tako prek sad? Pa jednu poruku u tjedan dana zato što njemu toliko treba da napiše jednu. Ko pismo. Da. A da. I onda kad pošalje jednu, nešto me pita i onda sam skužio da ne treba odgovoriti, hoće mi tek poslat za par dana pa ga nazovem. Super. A ti? Ja sam, moj se jako digitalno obrazovan. Da. Znači, tvoji ono, moji imaju Instagrame. Smartwatchovi. Znači, mikroinfluenceri. Znači, ja sa vlogom snima, šaljem im vide gdje sam, šta sam, tata vloga, pa mi šalje gdje šta je. Tata vloga? Da. Tata na Instagramu vloga. Ono, snima se di ide, šta radi. Baš darac, vloga. Darac roka. A jabka pala daleko od stabla. A zna se, ja ti mala. A ja od starog čaleta. Tako da, fakat. Ali WhatsApp, imamo grupe svoje obiteljske. Gdje smo ono svi zajedno i onda se šaljimo ono gdje smo šta. Da, ti nemaš tvoj stari, ne. Mene strah, razmišlja se da li da WhatsApp grupu zamisli to. Obiteljsku? Ne, nego od stari i stara. Pa to bi baš bilo lijepo. To bi baš bilo fora. Pa stari bi kasnije s porukama. Pa da, to je fakat lijepo. Mute conversation. Jel smo završili sa ovim, ha? Ne, ajmo još. Ima još. Čekaj, šta još imamo? A dopisivanje s kolegama? Ja sam se prije dopisivala, mi smo imali poslovnu komunikaciju preko Gmaila. Preko četa Gmaila. Preko četa. A ne govorim samo na poslu. A one koji su mi kolega su mi prijatelji s kojima pijem cugu. Da, ali vam posla je se kao ono... WhatsApp. WhatsApp? Na WhatsApp neka, da. Ne, ono, nije baš sa često, ali da. Da li birate, to sam skužio, da jako paziš kad se s kolegama, kao paziš koji emoji i tak, biraš malo opreznije. S kolegama sa posla? Da. A ne znam, ja sad na ovom bišom poslu kojem sam radila... Mi smo ti kolege. A vi ste mi, ne, vi ste mi prijatelji. Kolega, ovisi u kojoj grupi. Ja koristim onak 3 smajliće, to je to. Aha, ti si ono basic. Ili sam sretna, ili plaćam od smijeha, ili srce. Koje najviše koristiš? Šta, srce? Srce najviše. Koje ti koristiš? Ja ono plaća od smijeha i srce. Ja ono je najneutralni smajlić. Naravno. Bez usta onaj. Koji? One koji skoro da emociju ni ne pokaže. One koji je blaš. Ne one koji je jako zarumene, nego one samo... Nemoj mi previše emocije. Kao ne znaš šta ne je. Ne znaš na čem sam. Ne znam kako se osjećam. Razmislit ću pa ti javim. Neutralno. A hoćemo prokomentirati ili možda, ne znam kako vi mislite, o tom procesu, znači kad prelazimo s jedne društvene mreže na drugu? U kojem odnosu? Da, u kojem odnosu? Pa evo, simpatija do braka. Da. Ono što znam je da u braku nemojte raditi zajedničke profile na Facebooku. To smo u jednoj epizodi pokrili. To nikad. Znači... Ona Ivana i Marko Horvat. Da. Zajednički profil Facebook. Znači počinjemo sa Instagramom, prelazimo na šta? Na WhatsApp.
Odmah u glavu. Nemaj ga, ma pusti Facebook. Aha. Facebook nećeš koristiti u odnosima dečko cura. Odmah WhatsApp. Puno je lakše, pristupačnije. Bar sam tako ja. Da, istina. Odmah na WhatsApp. I onda tu možeš gifove slat kao bolja ti je komunikacija. A realno, znaš što nismo prokomentirali? Znači, koliko ti danas troši interneta dopisivanje? Znači, to više nisu samo poruke. Da. Znači, mi sad dopisujemo slike, gifove, snimamo se, video, voice message. Dobro da sebe ne pošaljemo. Prezentacije, Google Drive-ovi. Znači, realno, kad sam ja gledala, kužiš, ne. A glasovne poruke. Glasovne. Znači, kad smo sad tražili za ovaj tu kviz, znači, samo su glasovne i glasovne. Ili onaj moment kad dobiš glasovno, kao, Isuse, 2,5 minute. Da. Ali zato Maša ima za tono, nas ograničenje. Tono, znaš da je nekaj neštima kad je 2,5 minute. Ili jednostavno Janček pošalje. Ili Janček, Jančekove su ispod minute. Maša ima ograničenje za naše kave od sat i pol. Nemam više. Imaš sat i pol kave i poruke su koliko minutu i pol. Jel jesu, Mina? Ne. Koliko su voice messages ograničenje? Ali zakaj mi ne šalješ po 20 sekundi, pa dok ja preslušavam, ti šalji drugu. Čekaj, ne. Vidiš, kak sam ja u porukama volim enter, tak sam u voice message volim jedno. Nemoj me, ne da mi se toliko sluša, daj mi da slušam pa da se prebacim. Da se odmoriš, znači, hoćeš reći. On ne može, on ovako... Bok, evo samo bih htio se osvrnuti na prethodnu temu. Čekaj, ovo mi je sad u prometu, pa je u prometu vozi. I onda pauza. Da, samo bih se htio osvrnuti na ovo zadnje. Mislim, neke stvari... Evo, ali čekaj, šta je tebe briga? 30 sekundi. Znači, 30 sekundi prolaze, on još ne šta priča. Šta je tebe briga, tak smo ti na mute. Kaj se stresiraš? Ali onda kad jednom odmjutam i vidim tvojih 10, njenih 50, onak, ljudi, ajmo se sam čut na kratko, sam ispričajte. To je najgore, to je fakat neome situacija kad te nema dugo na društvenim mrežama i onda imaš 10 minuta za preslušavanje. Ali moment tipa kad se Maša ja dopisujemo voice message i onda Nina ovako poruka, ljudi, molim vas, ne voice, a čuješ Mašu samo, nastavi snimat. I onda mi stavimo snimat voice message, ovo je jadna. I onda samo zadnja njena poruka, ne mrem sad. I onda ćemo se čuti jer ja ne mogu toliko to slušati. Da. Janček, ja sam uglavnom dostupni više u razgovorima. Nina, ono, kad se stigne uključiti? Pa ja ona to bira. I nemojte me baš svake sekunde da sam dostupna. Janček, ja sam po cijela dana. Ali to je, kužiš, recimo, kak se ljudi vrijeđaju na to. Znači, vi ste se fakat na mene naljutili zato kad ja ne odgovaram na poruke. A zašto sam ja, čekaj, samo malo. Zašto sam ja primorana tebi odgovoriti na poruku u tako kratkom roku? Ja ne pričam sad da vas ignoriram 2 dana. Ali, a znalo je biti u nekim grupama i dan i pol. Znalo je biti 3. Cijelo ljeto nema me. Znaš ono kako je to danas postalo, kako su ljudi osjetljivi. Kao, nije mi odmah odgovorio. Pa nije ti odgovorio, odgovorit će ti kad će moći. Zašto odmah moraš dobiti? A zato kad je to danas tako. Očekuje se. A znaš kad smo prišli na neki susret, a ono, ne mreš javiti da se trebate naći na trgu u 12 i kasniš. I svi su se uvijek nalazili. I kasni, a sad kasniš kao minutu, pošalji mi lokaciju da te pratim. Da. Čekam. Pa neće me čulja kad ide. Ti si točno. Sad više ne možeš nevaka. Super je bilo prije onak, slušaš u tramvaju kao neko iza tebe priča. E, znaš šta, evo, upravo sam tu kod importane, a ti onako, na Črnomercu si, kaj lažeš? Ne može, sad na WhatsAppu lokaciju pratiš. Sharing sat vremena lokacije da vidim di si. A ja u tušu. Što se često događa. Znači, Jančika kad zovete na kavu i kaže da on kreće, znači tek je ušao po tuš. Pa kad je akustika svaki put, dobra? Svaki put. Kak je bilo zadnji put? Kasni pol sata. Pravo sam kupaonu. Da. Znači, ne pereš kupaonu prije nego što Okay, mi trebamo završiti. Došli smo na mene. To je... Okay. Thanks. Dobro. Sve smo pokrili. Uglavnom, ne zaboravite ostati s nama. Iduću epizodu vas vodimo na kavu. Frank i mi vas vodimo zajedno da isprobate nove ekskluzivne kavice koje su, by the way, jako fine. Znači, ja se toliko sme, baš ja sam dobro popio, kao. Ja cijedim ovo do kraja, nikako da završimo, majke. Evo, završila sam sad cijelu šalicu. Otkri svoje mogućnosti. Obavezno nas gledajte u idućoj epizodi. Isto smo spremili nekakav izazov. Sve ćete saznat na vrijeme. Zapratite nas na društvenim mrežama, tu smo i dalje, jel smo još nešto zaboravili. Instalirajte si weekend opciju.
od petka do nedjelje. Preko aplikacije. Neograničene gige preko Ajan aplikacije. Šerajte. 15 kuna. Nemoj biti ona cura u vlaku. Da smo pustili onu curu u vlaku. Isus! Cura u vlaku, daj znači, curu. Spominjem curu u vlaku, ali sam puštala Nini Jančeku poruku koju sam dobila na WhatsApp. Evo ga. Uglavnom, jedna cura nam je poslala poruku. Meni su, dok ti nađeš, slali su ljudi na Instagram kak slušaju Senidu i kak pjevaju. Kao, e, ovo nas je sjetilo na vas. Nemoj za da, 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 to slavno. A mi uglavnom, stvarno svakoj epizodi Senidu spomenu. Mi najveća promocija Senidi. Senida prvi gost. Nemoj biti ova cura da ti se ovo dogodi. Uglavnom, dobili smo ovu tu poruku na WhatsApp. Slušaj sada. Dobro jutro, dobar dan, kako kome? Evo, upravo vas slušam i sjetila sam se svoje jučerašnje nemojme situacije. Znači, putujem u vlaku, idem u Slavoniju i sad putovanje traje 5 sati. I ja sam imala nekako u planu, znači, odspavati od 8 do 11, fino i u 11 slušati vas. No, međutim, ja sam cijelo vrijeme jučer mislila da je petak. I kako sam ja uključila onu vikend opciju, tako je meni poruka došla da mi to vrijedi od petka u 5 do nedjelje u ponoć, samo da bi ja kasnije, znači nakon što je moje putovanje završilo, shvatila da jednostavno nije bio petak, nego je bila subota i da sam vas komotno mogla slušati u vlaku i skratit si putovanje. I baš sam bila onak, nemoj me. Znači, nemoj me. Znači vrh. Tako da, prvo zapamtite koji je dan. Koji je dan, provjerite prvo koji je dan. Znači, od petka u 5 do nedjelje u ponoć, 15 kuna, neograničene gige, a jedna aplikacija. I šerajte ekipi koji su ovako, ko zaboravi u vlaku je negdje, šerajte. Šerajte. Sharing is caring. Uživajte u vikendu. Ekipica, imamo ga. Imamo šestu. Imamo ju. Šesta? Šesta? Ka niste... Šesta. I ovaj se pogubio, nema žena. Isu, idemo. Ja ne znam koji je danas dan. Hvala vam na gledanju i za kraj vam kažemo... Pusa, pusa!